Otac Branko Popov u svom ponovnom obraćanju za naš medij poziva nepoznate počinioce koji su odlučili da se bace kamenom na svetinju da se prođu takvog posla koji im dobra neće doneti. Nažalost, mi se uvijek delimo. Delimo se na dobre i na zle, na one koji shvataju i one koji ne shvataju. A ovaj sveti hram kroz svoju istoriju uvijek je propovedao ljubav, propovedao mir, propovedao razumevanje. Hteo sam da ukažem na to da je ovaj grad, hvala Bogu, velik. Ima mesta za sve. I kako reče praotac Avram, kada su se njegovi i njegovog sinovca Lota, čobani počeli tući oko pašnjaka. I on je to vrlo mudro rekao, obraćajući svome sinovcu, hajde ti i ja smo ista krv, nemoj da se svađamo, nemoj da se mi prepirjemo. Ako ćeš ti sa svojim čobojima i sa svojim jatim ići na sever, ja ću ići na jug. Ako ćeš ti ići na istok, ja ću ići na zapad. Lepa poruka, poruka za sve nas. E sad, mislim da su prošla vremena kada su se hramovi rušili, kada su se hramu izmeštali, kada su se, kao ne dao Bog, na Kosovo i Metohiji u Prizrenu, gde je bio hram, gradili gradski WC-i. Ali kažem, mesta ima za sve. Nikada ja nisam bio protiv muzike, niti mi smeta muzika, pa čak ni ova, što mi je zamereno, ali je najartikulisana, jednostavno ja uglasim radio, a ovu ne mogu da isključim. Građani koji stanuju u Tiršove i okolnim ulicama su došli da podignu javno svoj glas protiv buke i nereda koji se pravi na parkingu ispred Ruske crkve. Da se radi po onim zakonskim osnovama, da je to do 12 ili produžen vikend dalje do 1, ali tu se održava do 3, 4, čak i do 5 sati ujutru. I malo ne smeta to meni kao lično, kao čoveku, nego tu ima i bolesnih ljudi, a na kraju krajeva ta muzika bi mogla malo da bude i blaža, ne da se toliko glasno pusti da bi smetalo svim okolo. A i dolaze dani kad su studenti u večernjim satima pripremaju za prijem samog fakulteta, upisivanje i srednju na fakultet, ne mogu ni oni da uče. Ja sam imao isto dete koje je noć učilo, pa kaže, tata, ovo je preterno. Pa bio sam i u situaciji da prijavim buku, policija kaže više nije nadležna ona, nego je javno komunalna policija. I oni dođu i normalno napišu prijavu, ja dođem do suda, sud me pita šta je bilo, ja kažem do duše, ja nemam protiv čovjeka ništa, ali zakon je naš takav da ni organi ne mogu više da reaguju na to. Mislim, te dozvole što se daju, ja ne znam dokle se daju, ali je to do kasno, da kažemo rano ujutru, do 4-5 sati. I samo to, ne samo ja, nego i uopšte komšiluki, tu je naš hram koji je, ipak malo bi trebalo to da se izmesti na neko drugo mesto, ima mogućnosti, motel i tako ostalo. Bina mi je oko 15 do 20 metara od naših stanova. Buka je dosta velika. Kad prozor zatvorimo, on samo otvara ili puca prozori. I oni nepodnošivo, pošto je supruga bolesna, živčana obolaja, pije haliperidol, lekove, pije jako. I kad posle toga uvek po nedelju dve moram voditi na lečenje i on. Pošto sam ja šećeraš, 4 puta primam inzulin, imao sam moždani udar, na rukama mi je urađeno neka gangrena, skidano, meni to smeta. Kad završi se oko 3:30, 4, ti momci se presele u naše dvojište, mada imamo mi kapije, oni otvore, sednu, tu rade nužde razne, pobacaju te flaše, onda kad mi zovemo bilo koga za pomoć, niko neće pomoći. Direktor festivala Sun Lovers, Đorđe Grujić, poziva sve građane na toleranciju. Mi kao organizatori ovako izlazimo u javnost jednom, kažemo izjavom da smo mi igrom slučaja ove godine u nekoj našoj viziji zatečeni na prostoru stare pijace kao jednoj od stepenika do one glavne destinacije koja je svakako motel. Ljudi koji posećuju naš sajt
znaju da mi nemamo nameru nikom da smetamo, da smo izuzetno društveno odgovorna manifestacija, naravno da poštujemo sve hrišćanske vrednosti i ovim putem pozivam zaista na malo tolerancije, s obzirom da festival traje samo dva dana i glavni epicentar događaja dešava se od ponoći do dva sata ujutru. Ja znam da je zona centra grada uvek onako zona koja nekome smeta, ali isto tako znam da se u zonama centara grada i u svim gradovima sveta iste stvari dešavaju. Tu samo pozivam sve, znači one kojima bi eventualno nešto smetalo, na blagi nivo tolerancije koji ne treba da potraje dugo, znači to je samo dva dana, dve večeri. Naš festival ima turistički značaj, turistički karakter, društveno odgovornu kampanju, ne vozim i ne pijem alkohol. Takođe, podržani smo Ministarstva ekonomije i regionalnog razvoja, što govori samo o činjenici da nismo žurka i nismo neki mladi ljudi koji se bave nekim stvarima i žele samo da, ajde kažemo, se vesele i napiju, već se radi o jednom turističkom karakteru. Svi oni koji u to ne veruju mogu da pogledaju Celebrate Summertime, našu festivalsku himnu koja se emituje na radio televiziji Santos, koju je broj pohvalio čak iz Ministarstva lokalne samouprave. Znači, jedna dobra ideja koja promoviše grad u dovoljno svetlu. Nadležni bi svakako morali da uvaže apele građana i nađu podesnije mesto za ovakva i slična okupljanja, te zaista pomognu organizatorima ovakvih događaja i snize cenu zakupa, recimo motela Šumica, koji je najpodesniji prostor, umesto što licemerno nude parkinge javnog komunalnog preduzeća Pijaci i Parkinzi u gusto naseljenim gradskim jezgrima.